الله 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 الله. Ovdje imamo par pitanja. Kaže se, Zakir Naik odobrava slavljenje rođendana govoreći kako nema kuranskog ajeta niti hadisa koji to zabranjuje. Molimo da objasnite ovo, kako ovo prihvatiti. Šejh Zakir Naik je jedan od učenjaka današnjice Daija, jeli prvenstveno. I razlika je velika između njega i našeg jučerašnjeg šeha sa kojim smo se družili. Nažalost, o njemu nešto progovorili. Razlika između njih dvojice velika. Ovo što je spomenuo šejh Zakir Naik, čuo sam da i određeni šehovi naši, određeni, znači, dozvoljavaju to. Kažu, nema ništa što brani i tako dalje. Međutim, nema direktnog hadisa koji bi to zabranio. Niti predaju selef, ali to nije bilo poznato vreme ashaba. To je uvedeno kasnije. I to nije praksa muslimana, to su uveli drugi. To su muslimani preuzeli od drugih. Tako da, ovo nije praksa, znači, islama i ne treba, znači, i ne treba da se praktikuje, jer je time oponašanje nemuslimanske prakse. A to je zabranjeno jasnim hadisima. Da je to da su uveli muslimani, pa muslimani nešto počeli, pa imaju nekakve adete, tradicije i tako dalje, možda bi se moglo uklopiti u nešto. Međutim, na ovakav način ne bi. Tako da, ovo što je rekao šej Zakir Naik ne stoji, međutim, pitanje je ipak, znači, ne tiče se, jel tako, usulu dina. To je pitanje da li ćemo ga tretirati o ponašanjem ili nećemo. Pitanje možda oko koga bi se dalo diskutovati, razglabati, ali ispravno da to nije dozvoljeno i da velika naša ulema danas ne znam da je neko dozvolio od njih da se slavi rođendan. Ne znam da neko od njih dozvolio da se slavi rođendan. Čak ima ashaba koji su govorili, znači o sebi poput Omara, kamo sreće da majka Omarova nije rodila Omara i tako dalje. Oni se bojali toga dana kad su rođeni. Došao si veliku odgovornost, uzeo sebi na leđa emanet koji je Allah ponudio, jel tako, i narod na emanet, ala samavati ulade ul džibal, fe bejne in jahmilnaha, u hamale hal insanu, innehu kjana zalumen džehula. Emanet veliki stavio na koje su odbili nebesa i zemlja i brda da ga nose, ali ga ti ponio, pa da čovjek slavi taj dan rođenja, preče mu je da plače i da se boji za sebe. Jest. Allahu, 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 Allah, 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 Allah.